Ulaz u zgradu gradske uprave u Nišu od 11 do 12 sati nije bio moguć. Vrata su bila zatvorena za građane i stranke zbog štrajka upozorenja koji su organizovale dve najveće sindikalne centrale, Samostalni i Sindikat Nezavisnost. Mnogi od onih koji su u to vreme u opštinu došli poslom kažu da nisu ni znali za štrajk, ni za razloge. Stvarno ne znam. Narod strada zbog toga, šta je njima u prilog, nije mi jasno. Nemam pojma o čemu se radi, pravo da vam kažem. Jeste vi došli da završite neki posao? Sam da, deći mi sutra ističe, ja moram da završim danas. Pa jeste ljuti što ne možete? Pa nisam ljut, njihovo je pravo, ne znam šta kažem. Štrajk upozorenja zbog, kako kažu, neprihvatljivog nacrta zakona o radu, sindikati su najavljivali još pre nove godine. Najave iz samog vrha vlade da se taj nacrt povlači iz procedure za sindikate nisu dovoljne. Pa ništa zvanično još nije stiglo, imamo obećanje, znači premijera i potpredsednika vlade Vučića, ali izjave gospodina Radulovića, ministra za privredu, koji forsira ovakvu verziju zakona, govore suprotno. Govore upravo da postoje neka strujanja u vladi za koja mi nismo spremni da kalkulišemo da li će biti ili neće biti i koja će struja pobediti. Tačno u 11 sati prestale su da rade i metle uličnih čistača. Oni u centru grada okupili su se ispred gradske kuće. Pa zbog ovog novog zakona o radu, šta će uvode, kako će da uvode, to nama ne odgovara uopšte. Ne samo nama, nego uopšte svima, najverovatno. Zahtev sindikata nezavisnosti i samostalnog sindikata se odnosi na to da se zaista sedne jedna radna grupa koja će raditi potpuno novi tekst koji bi bio prilagođen našim uslovima rada, koji bi naravno štitili zaposlene i radnike. Podršku čistačima pružali su i radnici parking servisa, pogrebna služba javno-komunalnog preduzeća Gorica. Štrajkovalo se i u objedinjenoj naplati, ali su građani ipak ovde mogli da završe ono što su naumili, da plate račune. Bune se zato što ne znaju o čemu je štrajk, pokušavamo da im to objasnimo, ali smo ipak dozvolili da ne gube vreme i da plate. Znači, jedan šalter radi. Normalno da uvek ima nezadovoljnih, ali računamo da je to iz nekog višeg interesa i pokušavamo da to objasnimo njima. Jednosatni štrajk upozorenja, kako su saopštila oba sindikata, održan je i u svim javnim i javno-komunalnim preduzećima, Katastru, Prekršajnom sudu, Kliničkom centru, Domu zdravlja, ustanovama kulture. Za privatna preduzeća zaista nemamo nikakvu potvrdu ni informaciju o štrajku. Sindikat je počeo veliku akciju i ne odustaje, znači nije odustao ni od ovog štrajka upozorenja, također nije odustao ni od daljih akcija ukoliko se pokaže da ono što je dogovoreno sa premijerom i potpredsednikom ne urodi plodom. Kako saznajemo, na jedan sat bile su zaustavljene i mašine u Min lokomotivi i vagonki.